Želim da obavestim pirotsku javnost da je stanje na teritoriji grada uredno, što se tiče svih parametara koji su pod kontrolom našeg štaba za vanredne situacije. Upravo smo završili štab za vanredne situacije, sazvali smo ga iz preventivnih razloga, da vidimo imali nekih većih problema, kakva nam je koordinacija među članovima štaba i stanje je zaista zadovoljavajuće. S obzirom na vremenske prilike koje vladaju, na nisku temperaturu, na sneg, stanje putnih pravaca je dobro, nema većih problema u elektrosnabdevanju, dobro je snabdevanje toplom vodom, odnosno grejanje u stanovama je uredno i svakodnevno, čak od 6. januara je produžen režim grejanja na 24-časovni režim grejanja. Vodosnabdevanje je takođe uredno. Ako nekih problema ima, mogu građani slobodno da se jave, odeljenje za vanredne situacije je spremno, ima nekoliko mobilnih ekipa, mada nismo zabeležili neke akcije spasavanja, da je neko zavejan ili da je za nečim imalo potrebe da se vanredno angažuje. Tako da mogu da kažem da je Pirot spremno dočekao ove vremenske prilike, da je situacija dobra. Nadamo se da će tako ostati i do kraja. Spremni smo, imamo i zalihe mazuta, zalihe soli, svežega što je potrebno, spremnu mehanizaciju da ako vremenske prilike budu tražile da se ponovo nešto od toga angažuje, spremni smo.